Maglo plava i čobanče, vrelo ste stado i čobanče, zagrljaju srcu mio, dobro jutro, Šumadio. Drugarice, kako se vi osjećate u tramvaju? Jeste srećni? Jesam. A što se kriješ ako si srećna? Što kriješ tu sreću? Budi ono što jesi. Ja i mene ne vole ljudi što sam normalan, jer oni nisu normalni, a i ti si normalan, pa pokazi, pokaži, pokaži zašto kriminalci da se pojavljuju na televiziji, a ja i ti da se krijemo. E, nećemo se krijemo. Naša dobrota mora se pojavi, a ne da se odjavi. I tako i ti, druže, ne moraš, evo tvoja dobrota mora da se pokaže. A ovi kriminalci što su na televiziji, mi treba da se pojavimo, mi dobri anđeli. Dobri anđeli, ale, ko nas ne voli, ne mora da nas voli, a mene duša, ona boli. Kad je ovaj iz RTS-a ovaj neki došao da pita tebe nešto? Nikad. Pa to je to. Oni su, oni samo... Katastrofa. Ma što oni rade? Samo dižu pepatu RTS-a. A čekaj, a nikakav program ne daju. Daju kamionđije koje su snimili u leto i sad će druga serija od 23. aprila, 23. januara, nova. A kako to serija krenula, pa stala. Znači, nešto tu meni. A ja gledam onu Igra sudbine. To je naša najbolja serija koja je ikad bila na ovim prostorima. Igra sudbine. Ali ima, mora da imaš pare. Yeah. Kako oni svi obučeni, kako su svi i ubili, ona Ada, ubili se i ona kako ono, ona ne sedne tamo neki stari sto, nego ona je turbo, mora neko da bude sponsor, sponsor tačnog vremena, gospodar vremena. Ja, drago mi je što sam te vidio, a i ti ćeš da ulepšaš ovim drugima koji su nesrećni, ali čute. Barem, i hvala tebi. Nek ti Bog da zdravlja i ljubavi. I širi ljubav, ženo. I veliki krompir mladi. U leto. Ja vas čekam leto. Prođe leto 30. Godina mi žao nije. Ja, čovjek ne treba da se obrije. I može u tramvaju da kije. Prođe leto 30. Godina mi žao nije. Ne mora čovek u tramvaju da se obrije. Zašto da se obrije kada tuga je u njegovom licu? On voli neku curicu, a ona neće sa njim da bude. A on je tužan i peva pesmu: Ej, Branka, Branka, volio sam te do uranka. A ona kaže: baš me briga za njega, on je siromašan. Tu sam te čekao. Znači, kad se obogatim, ona će ona da se uda za mene. Nije lepo, nije lepo. A zašto mi siromašni ne možemo da imamo žene? Što? Šta, mi smo šta, buđavi? buđav sir. Ale, život je ovaj bez veze. Ako nemaš pare, ne može platiti struju, isključiti struju, brate. Biće bolje, drugovi i drugarice, sačukarice i ostala rodbina. Nemoj se ne vjeraš, drugarice, znam ja kako je to. Znam ja. Moram do tebe, šta, i da su ovi svi u nekom svoj konzervi. I jedino si ti zašla iz konzerve, drugarice, i koja si Bogom dana da širiš ljubav. A ovi šire ljubav, ali nekako nemaju hrabrosti. Hvala tebi na svemu i i evo 5% mi baterija, a šta ne sada radi? Evo, kažeš što mi... Nekako mi je taj tvoj, kako kaže ono, potencijal, mnogo vredi. A ovi su oni imaju potencijal, da ne šire ljubav, a jebi ga. Katastrofa. Kako su ljudi tako? Čaj, a ja neću da ih teram da šire ljubav kad nema ljubav. A viš kakav je taj tvoj osmeh? To je prirodno, ti imaš taj prirodni talent. I s tobom treba lepo, polako i nežno. A ko je grub, znači ode na rub. Tako. I ko te poštuje, ti njega poštuj. A ko te vređa, okreni mu leđa. Tako. I pokaži zube.
Znači, nemoj da budeš kukavica kad treba da kažeš čoveku koji je prema tebi loš. Kaži čoveče ološu, kaži mu ološe, pusti me na miru. A ne ono da mu kuvaš čaj od nane, a on ti prosti bavrelu kafu na tebe. E pa ne može. Znači, ko te poštuje, njemu kuvaj pasulj. A ko te ne poštuje, neka kuva sam pasulj. Ne. I nemoj da bude žena ako te ne poštuje. Tako je. Hvala ti na svemu, drugarice. Anđeli s tobom, drugarice. Da su oni ljubomori na mene i tebe, što smo mi normalni. Mi smo normalni. Ale. Sve najbolje. Tako je. Ćao.